sud po izgledu. Starče, osjećam da su sud, logika i ljudska pravda koji ima prepreke za duhovni napredak. Svakako to su prepreke za duhovni napredak, jer usled svega toga Božja blagorad odstupa. Tada čovjek ostaje bez pomoći Božje, pada i razbija nos. Sud i ljudska pravda po pravilu su nepravedni. Pravda Božja je ljubav, dugotrpljenje, blagost. Mikrob koji izaziva tvoju duhovnu bolest je taj što ispituješ stvari ljudskom logikom. Efikasan lek su dobre pomisli. Kada čovjek misli desno, odnosno kada ima dobre pomisli, uvećava kapacitet srca. Pošto mnogo koristiš logiku, potrebno je i da mnogo paziš na svoje pomisli. Jer su zaključci do kojih tom logikom dolaziš ljudski, a ne duhovni i osvećeni. Starče, zašto tako često padam u osuđivanje? U tvom slučaju krivo je pravo koje si studirala i zato sudiš. Mnogo puta neke nauke ili neko zanimanje neguju na određen način jednu suvu logiku. Logika je bolest obrazovanih ljudi. Ona im je u srži. Mada imaš srce, logika je ispred njega. Postoje takvi ljudi koji imaju mnogo logike i sude sa egoizmom, nekako puni sebe. Niko im ne odgovara. Traže tačnost od drugih, ali ne i od sebe. Uljuljkavaju se u svojim slabostima, a druge osuđuju. Mnogo čudna stvar. Formirani su spolja, to jest izgradili su jednog spoljašnjeg čoveka punog licemerja, a u sebi nemaju ni trunke jednostavnosti. Ovo i jeste razlika između Evropljana i Grka, kada kažem. Grka, mislim na duh pravoslavlja. Nikada ne uspeš da pogodiš kada možeš da se približiš jednom Evropljaninu, a kada ne. Uvek će ti reći, dobro mi došao, uz neki lažni osmeh. A Grka razumeš, raduje se, to pokazuje, mrzovoljan je i to pokazuje, pa se shodno tome i ponašaš. Starče, u čemu greši čovjek koji brzo donosi sud o ljudima, stvarima i situacijama? Kada mozak radi pokrenut samo logikom, upravo to će biti rezultat. Dobro je za ljude koji se suviše oslanjaju na razum da Bog uzme šrafciger i da ga malo okrene. Koliko se razum više prazni, toliko se čovjek više puni blagoreću. Kada kažem razum, mislim na ljudsko rasuđivanje, na egoizam, na samouverenost. Onog trenutka kada čovjek shvati da ne rasuđuje ispravno i kada kaže sebi rasuđujem na svetski način, mom rasuđivanju nedostaje božansko prosvećenje, pogrešit ću, zato ne treba da koristim to svoje rasuđivanje, Bog će da ga prosjeti, te će postati razborit i moći će da rasudi šta je ispravno. Kušač onesposobljava pametne ljude kroz sud po izgledu. Kada čovjek ima ono ljudsko u svom rasuđivanju, on sudi ljudski i tako čini zločin. Taj ljudski element treba da se udalji kako bi ljudski sud postao božanski. Sud od ovoga sveta pogrešan je sud. Kolike se nepravde dešavaju, koliko puta stižeš do pakla. Stoga ustrojavajte dobre pomisli kako biste sačuvali svoje duše. Čovjek je tajna, nikada ne zna šta se u njemu zbiva. Jedan put na Pashu, nakon vaskršnje liturgije, sedao smo malo u jednu keliju da pojedemo sir i jaja. Kraj mene je sedao monah koji je bio vodič mazgi, prenosio je drva. Video sam da ostavlja po strani ono što mu je pruženo. Jedi, rekoh mu. Dobro, dobro, ješću, odgovorio on. Pogledah nešto kasnije, opet isto. Jedi ponovo, rekoh mu, danas je Pasha, a on će na to. Blagoslovi starče, obično posle pričešća ne jedem. Ješću u 2 sata popodne. Bio je gladan još od prethodnih dana, a ješće tek posle podne. Vidiš šta je činio iz pobožnosti, a drugi su ga možda smatrali tek jednim prostim vodičem mazgi. Čovjek je tajna. I ako su te postavili da sudiš, pomisli, da li je ovo božanski sud ili je sud po pristrašću? Odnosno, da li je to sud bez nekog interesa ili ih je pun? Ne verujte sebi niti svom sudu. Kada neko sudi, u tom ima mnogo egoizma. Kada me odrede da presudim u nekom slučaju, premda to ne želim, prinuđen sam da to učinim i mada sudim bez interesa i nepristrasno, kada stanem na molitvu ne osjećam, recimo, tu sladost koju inače osjećam. Ne izobličava me savest za nešto određeno, već samo za to što sam sudio kao čovjek.
tim više će me izobličavati ako je sud pogrešan, ako ima u sebi traženje svoga prava ili ljudski kriterijum. Sud je velika stvar i on pripada Bogu. Strašno. Nije bitno ima li dobro nastrojenje onaj koji je na položaju da sudi. Bitan je rezultat njegovog suda. Potrebno je mnogo rasudljivosti. Razume se, svi im imamo neko rasuđivanje. Ali, nažalost, većina od nas ga ne primenjuje na sebe, već na svoje bližnje, da se ne bi istakli, odnosno da se ne bi uzdigli. Tako svoje rasuđivanje pomućujemo sudom, osudom i zahtevamo da se isprave drugi, umjesto da to zahtevamo samo od sebe. Jer mi sami ne pomišljamo da sa žarom stupimo u duhovnu borbu kako bismo sasekli svoje strasti, te da bi se oslobodila naša duša i tako uzletela do neba.